Dobroveče. Najaktuelnije teme sa kojima ulazimo u ovu nedelju uglavnom se tiču problema koji nisu rešeni već godinama. Kosovo. Svedočili smo raznim predlozima rešenja koja se stavljaju na sto, protokolarnim rukovanjima ipak nije pronađeno nikakvo rešenje. Sada su se procesi ubrzali zbog manjka informacija, gotovo da je nemoguće predvideti šta će se dešavati. A iza su sudbine ljudi i građana kojima životi zavise od toga i oni mogu samo da naslućuju šta ih čeka. I tako je već godinama. Dijaloga u društvu gotovo da nema, Skupština više podseća na opskurni reality program, a podele su tolike da izgleda kao da živimo jedni pored drugih, ali u različitim realnostima. Gledate Marker Razgovor. Gošće Marke Razgovora je Sanda Rašković-Ivić, poslanica Narodne stranke i nekadašnja šefica Koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju i psihijatar. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, još bolje vas našla i vas i naše gledalce. Dakle, ajde da krenemo od današnjih vesti. Današnja vest nam stiže iz Brisela i to pre nekoliko trenutaka. Šef evropske diplomatije Josep Borel je rekao da bi moralo da se nađe rešenje za tablice pre 21. novembra i da ne bi bilo dobro, odnosno da ne smemo, citiram, da dočekamo taj datum bez dogovora. Je li moguće da se dođe do tog rešenja? Ja ne verujem da tako brzo može da dođe do rešenja, zato što je danas 14. Ljudi su izašli pre 10 dana iz kosovskih institucija u četirima opštinama na severu Kosova, iz parlamenta, odnosno Kosovske skupštine i iz vlade. To rešenje za tablice je traženo već nekoliko meseci. Ako nešto niste mogli da nađete nekoliko meseci kao rešenje pod nekom presijom, ja čisto sumnjam da to možete da uradite za nedelju dana i manje, kao što kaže Borelj. A šta bi uopšte bilo rešenje? Ali bi onda rešenje bilo odlaganje rešenja? Pazite, u ovom trenutku neka vrsta rešenja jeste odlaganje rešenja, ali proći će i tih 10 meseci o kojima govori američki ambasador koji je hteo malo da se te tenzije smire, da ne dođe upravo do ovog do čega se došlo, jer sve vreme, barem sa srpskom stranom, je na sceni kuvanje žabe. Pa žaba, znate, ono kad polako podižete temperaturu vode, onda ona na kraju sirota se skuva, da to nije ni skuva, da to nije ni primetila. Tako su se Srbi skuvali, a da to nisu ni primetili. Nakon potpisivanja Briselskog sporazuma svi se slažemo da Srbije ima sve manje na Kosovu i Metohiji, a mi smo dali sve što je od nas traženo. Dali smo pozivni broj, dali smo puno toga što su u stvari negde oznake suvereniteta jedne države. I sada, kažu neki, ovo je rat tablica, to je smešno. Tablice jesu na neki način simbol suvereniteta jedne zemlje. Ali o tome ćemo da govorimo, o tome koliko smo već pristali na sve ostalo, pa sad i na tablice. Ali ajde da se samo za trenutak vratimo na ono što se danas dešava. Jer bez obzira kakve poruke stižu iz Brisela, iz Amerike, opet se čuje iz Prištine kao da je relativno redovno stanje. Dakle, predsjednica Kosova održala je konsultacije sa strankama koje su u parlamentu i najavila je da će raspisati izbore za 4 opštine na severu, gde su Srbi podneli ostavke, i to za 18. decembar najverovatnije. Znate, kad predsjednica, ja moram da kažem takozvano Kosova, kaže da će raspisati izbore za 18. decembar, a to znači za negde mesec dana, onda to izgleda kao da se tu neko u nekom back channelu dogovorio kako da kuva žabu i dalje, da vrati stvari na status quo, odnosno onako kako je bilo, da opet imamo srpsku listu, da opet imamo Srbe u institucijama, da se usput onda to upakuje i sa nekim lex specialisom i da ovo sve bude puj pike ne važi, da se
Srbi zadovolje sa nekim zaista mrvicama koje im taj briselski sporazum nudi, a što se zove zajednica srpskih opština. S druge strane, Albanci sada igraju igru, odnosno Kurtijeva vlada igra igru da neće da da ni tu zajednicu srpskih opština, jer to navodno nije u skladu sa kosovskim ustavom. Pa nije u skladu ni sa srpskim ustavom da se pravi albanska država na teritoriji Srbije. Znači, ali to je priznalo veliki broj zemalja. Priznao je veliki broj zemalja, ali da vam kažem, veliki broj zemalja i nije priznao. Veliki broj zemalja nije priznao. Jeste da je priznala zlatna milijarda, ali ove druge milijarde nisu priznale. Nije priznala Kina, nije priznala Indija. To vam je već skoro 3 milijarde stanovnika. Ali činjenica je da sad, posle dugo vremena, da je Kosovo jedna od tema, ili bar ovo što se dešavalo sad na Kosovu, gde može da se kaže da je praktično isti stav, ili vrlo sličan, imaju i vlast i veliki deo srpske opozicije. Recimo, vi se uopšte, vi niste imali ništa protiv toga da Srbi izađu iz institucije. Moja stranka, Narodna stranka i ja smo podržali izlazak iz institucija. Mi smo se i zalagali da se izađe iz vlade odavno, da se izađe iz vlade. Nismo bili zadovoljni ni kad su Srbi ušli u takozvanu ratnu koaliciju. Posle, u ovoj koaliciji sa Kurtijem, nas su u Skupštini etiketirali kao Kurtijeve poslanike, upravo oni čija je srpska lista, a znamo da je srpska lista pod kontrolom direktno Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, samo na Kosovu i Metohiji, da su se oni zalagali za ulazak i opstanak Srba u koaliciji sa Kurtijem. Znači, nismo mi bili u koaliciji sa Kurtijem, nek su bili oni u koaliciji sa Kurtijem, i mislim da je ta koalicija u situaciji gde mi imamo nesprovođenje ničega iz briselskog sporazuma koji je potpisan 19. aprila 2013. godine. Znači, da vi sa takvim ljudima još uvek sedite u vladi i pravite se kao da se ništa nije dogodilo. A zašto je izlazak iz institucija sad bio dobro? To je bila neka poluga, posljednja poluga, posljednji manevar srpske strane da se pokaže krajnje nezadovoljstvo. Jer ovako, ako ste vi u institucijama, ako ste vi u Skupštini, ako ste u vladi sa njima pogotovo, ako ste u pravosudnom sistemu, a pravosudni sistem je uvek apostrofiran, odnosno to sa sudijama koje su polagale srpske sudije, po srpske nacionalnosti, koje polažu zakletvu ispred predsjednika takozvanog Kosova, ispred kosovske zastave, drže ruku na kosovskom ustavu, kada to rade i ne sude po protokolima. Pa dobro, ali to je bio deo sporazuma. To je bio deo sporazuma koji je krajnje neustavan, zato što ako pročitate ustav, onda je pravosudni sistem u Srbiji celovit. I ako se držimo 1244, to je sve vreme neustavno. E sad, kad sudije izađu, ja zaista verujem ono što mi pričaju neki moji prijatelji koji žive dole na Kosovu i Metohiji, koji žive na severu, da ovaj izlazak iz institucija je u velikoj meri bio negde jedan spontani revolt ljudi koji su u tim institucijama radili, spontani revolt Srba protiv svega što se dešava. Ali šta time dobijaju oni ljudi koji nisu u politici, koji nisu u tim institucijama, koji ni u ovom trenutku nemaju nikakvu pravnu sigurnost, nemaju ko će da ih obezbeđuje, ko bi danas mogao da izađe na uviđaj u slučaju da se desi krađa porodično nasilje? Ja znam da je situacija komplikovana, ali mi smo imali ljude u tim institucijama, pa smo imali u nekoliko godina 10 ubistava na severu Kosova, na severu Kosova, za koja se sumnja da su to neke kriminalne grupe kojima se nije stalo na kraj.
Tako da ja znam da je situacija komplikovana, ali zaista podržavam izlazak iz institucije i mislim da je to jedino što su najpametnije, u stvari najbolje što su Srbi u ovom trenutku mogli da urade, jer tako, znate, držanje pognute glave i gledanje u vrhove cipela nije nam donelo apsolutno ništa. Ne da nam nije donelo dobro, nego nam nije donelo apsolutno ništa, a mi smo dali i pozivni broj, i energetski sistem, i katastar, i pravosuđe smo. Mi smo evakuisali, odnosno Aleksandar Vučić i njegov režim je evakuisao u potpunosti sve srpske institucije sa severa Kosova. I ovo što se sada dešava i što nam se dešavalo sa ovim briselskim sporazumom je najbolji znak da nije trebalo potpisivati briselski sporazum. I ta priča o paralelnim institucijama koja je eto ljutila kolektivni Zapad i Prištinu, da smo mi tu naivno naseli, ja želim da verujem da smo naivno naseli, jer ako je to rađeno sa punim predumišljajem predaje Kosova od strane režima koji je danas, onda bi to moglo da se zove veleizdaja. Pa dobro, ali mislim, nije dobro ako se to tako postavi, ali sad pitanje je zašto nije bilo glasnije reakcije kada su Srbi ulazili u kosovsko pravosuđe. Ja pričam o ljudima koji se nalaze na terenu. Reakcije je bilo, da vam kažem, reakcije je bilo, ali ljudi koji se nalaze na terenu. Dole su poslati ljudi da Srbe bukvalno uteraju u te institucije, da se izbori održe. Bilo je ono razbijanje kutija, bilo je Marko Jakšić i ljudi sa severa su se protiv toga bunili. Bilo je demonstracija i ovdje u Beogradu. Ali to vlast u Beogradu se ponašala slično onome kako se ponaša danas Kurti. Oni su pravili ljudi, imali su svoj cilj, to su terali, uterali su ljude na silu u te institucije. Bilo je uzmi ili ostavi ili se seli. Ko im je to rekao? Pa, bilo je jasno. Ili ćete ovako, to je potpisano, izbori moraju da se održe, izbori su održani po kosovskom sistemu. Znate da je 13. godine su obavljeni izbori u jesen, mislim da je bio oktobar mjesec 13. godine i da su bili strahoviti neredi. Ali već sljedeći izbori nisu? U Kosovskoj Mitrovici. Već sljedeći izbori nisu, ali ljudi su, to vam je to kuvanje žabe. Prvo su malo ih pritisli, a onda polako, do momenta kad su ljudi vidjeli da ovo gubi svaki smisao. I shvatili su da gubi svaki smisao kad je trebalo da se pređe na nove tablice. Nije se gubio svaki smisao kada je, recimo, suspendovana predsjednica Osnovnog suda u Kosovskoj Mitrovici. Pa se nije gubio svaki smisao, recimo, ni kada istraga o ubistvu Olivera Ivanovića nije napredovala. Uvek imate jednu kap koja prelije čašu. Ubistvo Olivera Ivanovića je jako, jako uzburkalo duhove i ulilo dodatni strah. I o tome danas gotovo niko ne govori. Pa nije baš tako. O tome se jako mnogo priča, ali se malo izveštava. To je razlika, da li se priča ili se izveštava. Priča se puno o ubistvu Olivera Ivanovića. Uostalom i sam taj Radojčić je osumnjičen. On, naravno, niko nije kriv dok se ne dokaže, ali na njega je neka sumnja pala. On je onda pobegao sa Kosova i Metohije da bi, evo sad, ja bih rekla, taj miting koji je održan u Kosovskoj Mitrovici bio pokvaren time da se na kraju tražio aplauz za Radojčića kao da je on tu jedini branitelj Kosova i Metohije na celom Kosovu. To je uvredljivo. Zato sam vas pitala šta obični ljudi dobijaju. A to je uvredljivo za sve one
ljude i koji se bave politikom i koji su na vlasti i koji su u opoziciji, još više i obične ljude koji tu ostaju i opstaju, koji nemaju nikakve rezervne kuće i imovinu s druge strane administrativne linije. Ali nikome od tih ljudi, recimo, to što se ne rasvetljava, to ubistvo nije bio razlog da napuste institucije. Nikome. Ni policajcima, ni sudijama. A tablice jesu. I to je ono što se ne razume. Tablice su kap koja je prelila čašu. Evo sad i tablice i ajde, dokle će to više. Mislim, ove druge stvari su... Su bile suštinske. Su bile vrlo značajne. Ali dole postoji veliki strah. Dole postoji strahovita nesigurnost. Ko će, ako neko izađe, a sam je, a nisu izašle sve sudije ili svi administrativni radnici. Ko će tu osobu koja spakuje kofere i dođe u Srbiju i kaže ja nemam posao, zaposlite me? Ko će je zaposliti? A zna se koji je bio razlog. A zna se kako se danas ovde ljudi zapošljavaju. Zapošljavaju se preko partijske knjižice ili pripadnosti jednoj stranci. A šta je sa ljudima koji se nalaze južno od Ibra? Mi sve vreme razgovaramo i sve vreme razgovaramo o 4 opštine na severu Kosova. Uopšte ne razgovaramo o svim onim opštinama koje se nalaze južno od Ibra, gde živi 2/3 srpskog stanovništva živi južno od Ibra. Najveće svetinje Srpske pravoslavne crkve nalaze se južno od Ibra. Šta s njim? Najveći broj svetinja tačno se nalazi južno od Ibra i jako puno ljudi živi južno od Ibra. Ti su ljudi na neki način bili prinuđeni da se integrišu jer su bili u okruženju. Sever je bio u drugačijoj situaciji. Sever je do 13. godine bio potpuno uklopljen u administrativno-politički sistem Republike Srbije. Potpuno uklopljen. I mi smo to dali Prištini. Na jugu su UNMIK i već od 99. godine počeli sa tim uvođenjem Srba u prištinske institucije. I nije sve jedno. Da li vi živite u jednom partešu ili u jednom štrpcu gde ste vi enklava u okruženju ili živite u 4 opštinama na severu Kosova kojima je za leđima Srbija gde vi imate i srpske sudove i sve jer to niko nije dirao? A dobro, ali evo sad su izašli iz institucija svi na severu. Iz institucija nisu izašli Srbi južno od Ibra. Nisu ni pozvani da izađu. Oni su podržali svoje kolege na severu i rekli da ukoliko bude potreba izađu. Oni nisu čak ni pozvani da izađu. Oni su podržali. Srbi južno od Ibra su podržali svoje kolege na severu. Kolege na severu nisu htjele od njih da traže da izađu i oni tako da svi Srbi izađu iz kosovskih institucija, ali ja da sam na Kurtijevom mestu ne bi se tako igrala sa Srbima i da sam na Vučićevom mestu bi jako pazila koji će mi biti dalji koraci i da li je normalno da se hvalim da moja srpska lista, odnosno njegova Vučićeva srpska lista, u srpskim sredinama dobija 96%. Znate šta to znači? To je glasanje pod pritiskom. Ili glasanje ljudi, samo za one za koje misle da mogu da pobede. I ti svi ljudi žive pod pritiskom. Ali ako kažete da su se ljudi južno od Ibra privikli, da su se prisilno integrisali, zašto niko drugi nije reagovao na to kad su oni morali da promene tablice? Kod njih je ta crvena linija, ta kap koja je prelila čašu, o kojoj govorimo sad na severu, se dogodila pre godinu dana i malo jače. Kako je moguće da to prosto nije bila kap koja preliva čašu? Da su prištinske tablice, znači tablice PR, manje vredne od tablica Kosovska Mitrovica? Pa u Prištini imate 180 Srba u glavu koji žive, 180.
10.000, dobro, u Gračanici ima svakako više. Vodili svi prištinski tablice, da, o tome govorim. Da, ali mislim da je, da je sever Kosova veći problem upravo zbog ovoga što su oni bili dugo vremena uklopljeni u sistem Republike Srbije i umjesto da taj sistem koji smo imali na severu, znači Srbiju u potpunosti sa svim protokolima, sa funkcionisanjem države, umjesto da se to širi prema jugu, mi smo Prištinu proširili na sever Kosova. Ali šta je drugo, šta je u tom trenutku moglo da se uradi? Znate šta se dešavalo neposredno pre toga? Jer moglo nešto drugo da se uradi, a da i ostatak Srbije ne čeka to rešavanje pitanja? Pa pre svega moglo je da se ne potpisuje Briselski sporazum. To je moglo. I onda verovatno Srbija ne bi počela pristupne pregovore sa Evropskom unijom. Pa, vidite, ja sam eurorealista. Mislim, moj skepticizam prema Evropskoj uniji ide upravo zbog ovih sitnih koraka i stalnog ucenjivanja i stalne te priče o perspektivi, o evropskoj perspektivi. Nama je evropska perspektiva otvorena na samitu u Solunu u junu mesecu 2003. Znači, mi smo u 20. godini perspektive. I koliko sve od nas zavisi što nismo krenuli? Sve smo živo što se od nas tražilo i isporučili. Ono, pa ne, ne, čime ne, čekajte, ono što se evropske perspektive se, tiče, nismo baš, mislim, ono ni pogledali 23 i 24. Ono čime se Evropska unija ne bavi, a trebalo bi da se bavi, a to je sloboda medija, to je pravosuđe i tako dalje, oni stalno tu kažu Srbija napreduje, dobro, nije baš dobro, ali ipak Srbija napreduje. Ne, kažu ograničeno. Ograničeno napreduje, Ako je ovo što se dešava u pravosuđu ograničeni napredak, ako je ovo što se dešava u slobodi medija ograničeni napredak, onda ja ne znam, verujte mi, šta je nazadovanje. Znači, njih Evropsku uniju ne zanima kako suštinski žive ljudi ovdje, kako žive građani Srbije. A vama nije logično da kada želite da postanete deo nekakve zajednice, da onda prosto treba da ispunite uslove da biste postali deo te zajednice? Kada hoćete da igrate kolo, morate da naučite korake. Nekako mi se čini da je ta priča uslovljavanju... Srbija je jako puno toga dala da bi postala deo tog kluba, ali Evropska unija naprosto je prvo rekla da neće da uveze još jedan kipar u Evropsku uniju, odnosno da neće da prima države koje nemaju, koje imaju otvoreno teritorijalno pitanje. Problem. Znači, sa Kiprom su se kao opekli, pa ali dobro, Kipar je tu, a Srbiju zato ne primaju. A druga stvar jeste, pogledajte šta je Macron rekao. Macron je rekao da 10 godina neće biti nikakvog proširenja Evropske unije, a da će se tek posle videti šta će, koji će dalje koraci biti, da li će to biti samo neka ekonomska ili politička, dokle će države prve brzine, pete brzine, prvog reda, drugog reda. Očito da je to poglavlje 35, iako se o njemu ne govori, iako tvrde da nije ključno, da ono jeste važno. Pa poglavlje 35 je ključno poglavlje. Mislim, i iz ovog nemačko-francuskog papira kojeg niko nije video, o kom ceo svet priča, uključujući i Srbiju, izgleda se tamo traži, odnosno da su Srbija i Kosovo postavljeni kao dva državna entiteta, što nije tačno jer se time krši međunarodno pravo i rezolucija 1244. To je jedna stvar. Druga stvar,
traži se neka vrsta međusobnog priznanja u smislu neometanja ulaska Kosova. Pa to je onaj plan dve Nemačke. Pa da, to je neometanje ulaska takozvanog Kosova u Ujedinjene nacije, plan dve Nemačke, gde su istočna i zapadna Nemačka obe bile u Ujedinjenim nacijama, nisu se međusobno ometale, a kad je došlo vreme, one su se ujedinile. Plan dve Nemačke je mogao, jer je to bio plan za dve zemlje sa različitim režimima, a radilo se o istom narodu, o Nemcima. A ovde se radi o dva naroda? Ovde se ne radi o istom narodu. Ali dobro da vas pitam, Kurti i Vučić se nisu sreli. Praktično je dijalog na tom najvišem nivou praktično je prekinut. Je li vi očekujete da se oni sastanu? Kurti i Vučić se nisu sreli zato što je svako od njih dvojice u kampanji. I Vučić je u kampanji, i Kurti je jednako tako u kampanji, ako ne i više. Jer on sa tom nacionalističkom retorikom ne dam ništa. Mislite da je to retorika za u stvari unutrašnju upotrebu, odnosno za upotrebu na Kosovu? To je retorika za unutrašnju upotrebu, i a konto te retorike je on, i naravno borbe protiv kriminala koji je na Kosovu ogroman, je on i dobio je izbore, ali mislim ima neka sličnost, jel, borba protiv kriminala i vrlo ovako patriotska retorika je bila i sa naše strane. A zar nije to najčešće retorika koju mi u Srbiji slušamo? I to ne samo od vladajuće. Pa to je bilo i sa naše strane. Ali ne samo od vladajuće stranke. Ta patriotska retorika... Pa dobro da vam kažem, patriotska retorika je normalna stvar, ali jedan normalan patriotizam koji prati demokratiju. Dobro da vas pitam. Jer ja sam učena, ja moram da vam kažem, ja sam učena od strane mog oca, kog moram pomenuti sada, Jovana Raškovića, da je bez demokratije nacionalizam vulgarni šovinizam. A bojim se da smo mi zagazili u ovu vulgarnost. Mislim, ja verujem u demokratiju, a svog patriotizma sigurno da se ne stidim. Dobro, evo kad ste pomenuli oca, i vi ste psihijatar. Jesmo mi u Srbiji uopšte u stanju da razdvojimo, kada je u pitanju Kosovo, racio i emocije? Vrlo se teško razdvaja kad je u pitanju Kosovo, racio i emocije. Zato što je Kosovo nama deo identiteta. Kosovo je mit. Ja ne mislim da su mitovi loši. Ozbiljne države imaju mitove. Mit je ogledalo duše jednog naroda. Mi treba se ponosimo s tim kosovskim mitom, ali ne treba da biramo carstvo nebesko, da svi izginemo, ne razmišljajući kako možemo da do određenih rešenja dođemo diplomatijom, a možemo. Pregovorima i razgovorima, a možemo. A koji bi bio vaš predlog u ovom trenutku? Pazite, vi kao stranka. Prvo, mi smo kao stranka dali predlog rezolucije o Kosovu, koji naravno, mislim, nije stavljen ali koji je podrazumevao izlazak iz institucije. Ni na dnevni red. Ta je rezolucija naša podrazumevala izlazak iz institucija, pre svega izlazak iz vlade. Pre svega izlazak iz vlade. Jer ako vi ne dobijate nešto što vam je obećano i što ste potpisali 10 godina, a sve ste dali i sedite u vladi sa vladama, uključujući i ovu Kurtijevu koja vam otvoreno kaže nećete dobiti ništa, jer to zajednica srpskih opština koja jeste magla i paučina i mrvice nije u skladu sa kosovskim ustavom i vi možete neke svoje projekte i tako da završavate sa Prištinom, ali nema srpskih opština, nego postoje samo opštine sa srpskom većinom. Znači, ako vi sedite u toj vladi, pitanje je što sedite. Mislim, kako možete da sedite u takvoj vladi? Drugo, ono što smo mi tražili, ja ću ovdje da kažem i za gledaoce šta smo tražili. Tražili smo kad smo imali sednicu ne o Kosovu, nego o izveštaju Kancelarije za Kosovo početkom
početkom septembra i kada je predsjednik Vučić bio u parlamentu, tražili smo od njega da on napiše pisma predsjedniku Kine i predsjedniku Rusije, da oni u slučaju da priča o Kosovu i prijemu Kosova u Ujedinjene nacije dođe na dnevni red, upotrebe svoje pravo veta. Jer nije dovoljno reći ja neću nikad priznati. Pa nisu ni Nemačke dve jedna drugu priznale, pa su obe bile u Ujedinjenim nacijama. Prema tome, to je isto jedna patriotska manipulacija koja je za unutrašnju upotrebu neću nikad priznati. Pa šta ćeš učiniti da zaista pa šta se može učiniti? Vi ste pozvali u stvari da se napiše pismo predsjedniku Kine i predsjedniku Rusije. Jel vi mislite ko su partneri Srbije u ovom trenutku? Kako će Rusija da zaštiti interes Srbije koja je sama pogazila međunarodno pravo i napala jednu suverenu zemlju, jedan deo njene teritorije? Hajde da to testiramo. Rusija i Kina su u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ja čisto sumnjam da Rusija ne bi uložila veto u slučaju da ali pitanje je s kojim integritetom to radi. Da bude priče, pazite, sa istim onim integritetom sa kojim Sjedinjene Američke Države spočitavaju Rusiji zbog Krima. Sa istim integritetom. Jer vi spočitavate zbog Krima, a ovamo ste glavni sponsor kosovske nezavisnosti. Znači tu, verujte mi, nema nevinih. Pa ne mislim ja da ima nevinih. Tu nema pravičnih, onako, u biblijskom smislu te reči. A vi očekujete da će se sad taj predlog Nemačke i Francuske naći na stolu ili smo mi nakon ovoga što se sada desilo, ovog ubrzavanja cijele situacije, u stvari bliži podeli Kosova? Videćemo čemu smo bliži. Da li smo bliži podeli Kosova ili smo bliži totalnom otimanju. To će se tek videti, ali dijalog je conditio sine qua non. Dijalog treba da se nastavi, ali mislim da ga treba staviti u jedan potpuno drugačiji format i uključiti sve relevantne faktore i vlasti i opozicije, rekla bih i sa srpske strane i sa albanske strane i možda i proširiti i strance koji su ključni igrači. Da vidimo. A šta je uopšte rešenje? Znači, zašto biste vi kao opozicija glasali? Ja kad bi znala šta je rešenje, ja bi bila već imenovana od Ujedinjenih nacija kao specijalni pregovarač. Mislim da pregovorima može da se dođe do nekog rešenja koje bi bilo takozvana, ružno je sad upotrebiti englesku reč, win-win situacija, gde svako je negde jednako zadovoljan i jednako nezadovoljan. Ali ne možete vi oteti sve i dati državnost jednom delu teritorije, a Srbima nuditi za uzvrat evropsku perspektivu koja je tu već 20. godinu. Pa dobro, i vi kad ste bili šefica Koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju, Kosovo je negdje u to vrijeme proglasilo nezavisnost. Dobro, Kosovo je proglasilo nezavisnost. A to Srbija nije uspjela tada da spreči. Godinu dana posle mog odlaska, naravno nisam ja sad tu odigrala dobro ulogu da oni ne proglase pre. Mi smo odbili Ahtisarijev plan, jer Ahtisarijev plan je na mala vrata uvodio nezavisnost Kosova kao države uz neku vrstu nadgledanja, ali nadgledanje prestane jednog dana. Neke stvari iz Ahtisarijevog plana su recimo mnogo bolje nego iz Briselskog sporazuma, ali to ne znači, ljudi kažu pa svaki put nam se nudi gore. Uvek će se nuditi manje. Ajde da se izborimo da nam se ponudi konačno i nešto bolje. Ali kako? Kako? Ako to nije uspjelo se spreči proglašenje nezavisnosti, priznavanje Kosova, kako Srbija u ovom trenutku
da spreči ulazak Kosova u Savet Evrope ili Ujedinjene nacije? Jer evo, u Savet Evrope realno teško možemo da, sprečimo, ali Ujedinjene nacije možemo, zato što imamo tamo u Savetu bezbednosti dve stalne članice, a to su Rusija i Kina, koje možemo da zamolimo ili da od njih zahtevamo da stave veto. To da se da u Savet Evrope ulazi Kosovo, to mislim da treba da služi na čast Savetu Evrope, jer prima jednu teritoriju koja nije članica Ujedinjenih nacija u Savet Evrope i mislim da to to krajnje govori o tome da su oni u stvari ubili međunarodno pravo. U ovim trenucima se, posle izlaska Srba iz institucije na severu Kosova, sve vreme govori o tome da oni neće ostaviti na cedilu, da će im biti dat novac, da će biti obezbeđen, da će nova izdvajanja iz srpskog budžeta. A jel vi znate ko sada kontroliše ta izdvajanja novca za Kosovo? Izdvajanja novca za Kosovo kontroliše Ministarstvo finansija i to ide, mislim, preko Kancelarije za Kosovo. Pa vrlo je slično kao i u vreme kada ste vidjeli. Da, međutim, ako imamo situaciju da tamo imamo neke ljude koji su upitni da slavimo njih, onda to nije dobro. Bili Srbi u institucijama ili ne bili? Ali insajder je dokazao da taj novac nije namenski trošen. Da nije dolazio u ranije vreme, u vreme kada ste vi bili na čelu koordinacijonog tela. Bio je, izvinite, kad sam ja bila na čelu koordinacijonog centra, napravljena je ova anketni odbor. Jeste. I viđeno je da tu nije bilo malverzacija dok sam ja vodila. Bila je neka priča o izgradnji stanova, ali ja govorim o kontinuitetu, ne govorim o vama, govorim o kontinuitetu. Znači, kontinuirano se izdvajaju sredstva za Kosovo i ne idu onima kojima su najpotrebnije. To je jako loše da sredstva ne idu onima kojima su najpotrebnije, ali verujte, i u centralnoj Srbiji sredstva ne idu onima kojima su najpotrebnije. I ako možda aludirate na to da će nas kao državu mnogo skupo da košta da mi plaćamo ljude koji eto, ne rade i koji su izašli iz institucija. Ja mislim da je mnogo veći greh platiti nacionalni stadion i proharčiti pare za to nego pomoći nekome koji je ustao protiv zuluma. Jer to da vam neko ne da ni taj jad koji se zove Zajednica srpskih opština, to je zulum. Znači, nisam aludirala na to da je izvinite, da ne treba njima ja sam da je novac, nego na to da nikada nije do kraja kontrolisan, da nikada na kraju nije položen račun kompletno za trošenje tog novca i da je svako pitanje u vezi sa trošenjem tog novca se okretalo na to da se kriminalizuje sever ili da mi postavljamo pitanja koja u stvari ugrožavaju ugrožene. Mislite na ovo što se dešava sad ili... Mislim na kontinuitet. Da. Mislim da su svim vlastima u stvari Kosovo bilo neka vrsta kamena u cipeli. Sam u pravu? Pa da vam kažem, ja ne bih mogla da kažem da je Kosovo kamen u cipeli zato što su se tamo možda neki novac nije stigao tamo gde je trebalo da stigne. To je jako loše, naravno. Ali onda mi smo sami sebi kamen u cipeli. Pogledajte u Srbiji kakva je situacija i gde novac sve ide. I kome sve ide. I šta je sve perionica para. Pa ovde u blizini vašeg studija gde je Beograd na vodi, a šta je to? Dobro, nije to baš tako blizu, ali... Da, pa dobro. Dobro, vi ste i poslanica u Narodnoj skupštini. Sve ovo o čemu govorimo bilo bi kudikamo jednostavnije kada bi se Skupština doživljavala kao stvarno zakonodavna vlast. Šta se to događa
događa u Skupštini? Pa vidite, Skupština je postala reality. Ono što je, Maji Gojković je trebalo jednu godinu i po do dve da zavede torturu i da Skupština počne da liči ni na šta. Orliću je bilo potrebno manje od dva meseca. Znači, tu imamo vređanje neistomišljenika, obrtanje, zamenu teza. Ali šta se to dogodilo da se to praktično nasilje među poslanicima podigne na tako visoko? O ženama, jel, da ne govorimo, to su svi videli. Šta se dogodilo? Dogodilo se to da obično neko ko je u strahu i ko više nije tako siguran, počinje da se ponaša agresivno. Ja sad govorim kao psihijatar. Ovom društvu koje je na vlasti, a koje se jako razmazilo u prethodne dve godine od 20. do 22. kad su imali slovom i brojkom dvojicu opozicionih poslanika u celom parlamentu, sad nekako se ne sviđa da ima ovoliki broj opozicije, da ta opozicija nešto tamo i govori. I onda se puca iz svih oružja vrlo agresivno na sve. Pa smo mi tako Kurtijevi poslanici, pa smo onda Belivukovi, Belivukova grupa. O ponižavanju žena koje dolazi čak i od potpredsednice gospođe Sandre Božić, o tome ne treba ni da govorimo. Ali šta uopšte može da se uradi? Ali mi se već bunimo protiv toga i mi ćemo tražiti da se određene stvari sankcionišu. Kao prvo, od koga? Tražili smo da se gospođa Božić smeni sa mesta potpredsednice upravo zbog vređanja svojih koleginica. Također ćemo i tužiti neke poslanike zbog ponašanja takvog kako su iskazali. Znači, idemo, nećemo se tući. Nećemo se tući. Opozicioni poslanici su također izlazili iz svojih klupa, dolazili do negde sredine sale. Mislim, da li učestvovanjem u takvim dešavanjima u Skupštini i opozicija na neki način podiže rejting? Meni se ne sviđa lično. Dobro, do duše svako ima svoj stil. Znate, meni se ne sviđa pecanje na to naprednjačko provociranje, jer to je sve vreme bilo provociranje, ali nije došlo do fizičkog kontakta. Ali vređanje žena se jeste desilo i mi... Zašto su žene postale sad glavna meta? Evo, probajte da mi objasnite iz ugla poslanice, iz ugla psihijatra kad ste već... Pa, žene su postale glavna meta zato što su žene uvek laka meta. Žene su uvek laka meta i postoji jedna... Ali pokazalo se da je to uglavnom izgubljena pa, bitka. Na duge staze, ali izgubljena. Ovo je način da se žene obeshrabre da uopšte učestvuju u politici. Jer većina žena će reći, pa vidi, jel meni treba da ja ovo doživljavam? Jel mi treba da mi neko pokazuje donji deo leđa, da me ne pušta, da me vređa, da pravi neke grimase i mimiku oralnog seksa dok ja govorim? To većina žena, pogotovo mladih žena... Jasno vam je da za to ne postoje, da to novinari nisu mogli da snime, odnosno da je to jako teško bilo. Novinari to nisu mogli da snime i zato je potrebno da novinari budu u sali da bi mogli da vide šta se dešava i da pre svega čuju šta se dešava. Jer ta količina buke, dobacivanja, uvreda se ne čuje na TV prenosu. I kad bi novinari bili direktno u sali da svedoče o tome šta se dešava, mislim, ovako mogu da rade i od kuće, mogu da sede, ne moraju da budu u holu, tu i tamo mogu nekog da onako uhvate pa uzmu neku izjavu od njega. Ali dok novinari ne budu prisutni u sali da direktno svedoče o tome šta se u toj sali dešava,
a ne da, da se to filtrira preko TV prenosa, mi nećemo imati realno izveštavanje. Mislite li da bi se time mogla smanjiti ili bi se time mogla povećati? Mislim da bi se time mogla smanjiti količina agresije. Ali već godinama građani Skupštinu ne doživljavaju, ne prepoznaju kao vlast. Praktično, uopšte ne prepoznaju kao vlast. Ovaj režim je mnogo uradio da se obezvredi potpuno parlament. Mi imamo samo jednu jedinu instituciju koja se zove Aleksandar Vučić i koja je jedina u ovom društvu funkcioniš. Ali to jeste moje pitanje. Da li onda i opoziciji to odgovara? Jer dok vlast viče da je Aleksandar Vučić za sve zaslužan, opozicija viče da je on za sve kriv. Da li se na taj način još više praktično degradira ostale vlasti koje postoje? Mi naravno ne bi trebalo da samo pričamo o Vučiću, ali smo prinuđeni na to jer Vučić jeste sve i sja u ovoj zemlji. Mislim, on organizuje lečenje, nabavlja maske, vakcine, gradi puteve, sa sudijama je, odlučuje ko će se operisati u inostranstvu, ko će se lečiti od neke bolesti u inostranstvu, ko će se upisati u vrtić, ko neće. Pa da li onda time što se stalno pominje jedan čovek, u stvari i opozicija de facto ne doprinosi tome da podela vlasti ne postoji? Podela vlasti u našoj zemlji zaista ne postoji i to je fakat. Mi ne doprinosimo tome. Mi ne možemo da doprinesemo tome. Ne može opozicija da doprinese da podela vlasti ne postoji. Opozicija nema ništa u svojim rukama. Vlastodržac ima sve u svojim rukama. I to i radi. Dobre. I svi se poslanici i ministri ponašaju kao da su oni u stvari, kao da oni njemu služe. Ja moram da podsjetim i vas i naše gledaoce večeras kad su bili raspisivani izbori za predsjednika Republike 2017. godine. Gospođa Maja Gojković je prekinula zasedanje i rekla da ide u vladu kod premijera. Premijer je valjda trebalo da dođe kod nje u parlament. Pa onda je zato što je kampanja, parlament prestao da radi. Parlament nije radio, nije bilo zasedanja. Da bi moglo mirno da se trči po Srbiji, a to je stvar koju je, naravno da se opozicija bunila protiv toga i da smo držali konferencije za štampu. I da ste na kraju i izašli iz tog parlamenta. Ali mi možemo da očekujemo da ćete i ovog puta... Nećemo sada da izađemo. Prošli put smo izašli iz parlamenta i tu smo malo smo poremetili ljubav međunarodne zajednice prema Vučiću i oni su zaista videli i Evropska komisija je izdala određene ocene oko toga kako je to tamo izgledalo. Taj bojkot je imao smisla. Sada bojkot bi njima dao potpuno odrešene ruke da rade šta hoće, a mi nećemo to da im, mi to ne damo. Naprosto nećemo to da im damo da rade šta hoće. Hvala vam. Hvala vam. Dakle, gošća marker razgovora bila je Sanda Rašković-Ivić, poslanica Narodne stranke i nekadašnja šefica Koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju. Možda bi dijalog pomogao da razumemo, možda se tako ne bismo vrteli u krug i svakih nekoliko godina ponavljali iste priče, možda bismo bili bliže rešenju. Ali sve je to možda. Ono što je sigurno je da ćemo mi postavljati pitanja i tražiti odgovore. Samo nas gledajte.